ASMR Sotolata. Zdravo dragi moji, dobrodošli u još jedan video. Danas sam rešila da budem kreativna. Nadam se da će mi pomoći u tome činjenica da ovo snimam za vas. Dakle, ja sam u Lidlu uzela ovaj kit, što bi rekli zapadnjaci, ovaj komplet za osmišljavanje i ukrašavanje svojih ukrasa za jelku. I ja se nadam da će vama to biti tingli. Ovdje ima, znači, boje, 4 bela ukrasa, dva ova sa gliterima, četkice, tako bi bar trebalo. Ajde, sad ćemo da vidimo. Probat ću sa ovim makazicama da skinem ovu traku. Naravno, nokti su mi već katastrofa, ali nadam se da će izdržati još malo. Evo, uspela sam nekako. Da vidimo šta ima ovde. O, baš su veliki. Uopšte, čekajte malo ovu. Vidimo kako zvuči. Ovo uvek lepo zvuči. Dakle, nadam se da neću upropastiti ovu moju pozadinu. Ali evo, ima baš lepi ovi beli ukrasi, poprilično veliki, nisam očekivala ovolike. Da vidimo šta još ima. Da, tu su ove boje. Samo da ih izvadim. Njih ću staviti na ovo da može da, ne znam zašto ima ova bela, ali probat ću da pročitam ako ima neko uputstvo. I nadam se da ćete vidjeti sve, jer sam stavila ovu da snimam zadnjom kamerom. Zatim tu su ove šljokice, srebrne i zlatne. I tu su ove dve četkice koje su baš zanimljive. Samo da odlepim ovo i da skinem ovo. Zalepit ću ovde. I ovo
osušite četkicu komadom papira ili tkaninom. Znači morat ću da donesem i neki peškirić. Da. Akrilne boje su veoma neprozirne kada se koriste nerazblažene ili razblažene sa malo vode, stoga možete da preslikate površine. Nakon što se osuže, ako niste zadovoljni rezultatom, akrilne boje su rastvorljive u vodi, međusobno se dobro mešaju, sve dok su lažne, osužene akrilne boje su vodootporne i ne mogu da se koriste za bojenje. Zato nakon svakog korišćenja čvrsto zatvorite poklopci i isperite četkice sa dosta vode. Dobro, vodite računa da imate dovoljno svetlosti i prostora. Slika mora dobro da se osuši nakon svake faze slikanja. Zato slikajte samo u prostoru. Dobro. Pakovanje se sastoji od dekoškine mogućnosti za dobro. Pa ne znam, ovdje nema baš nekog bog zna kakvog uputstva koliko ja vidim. Pa ću ja, eto, po nekom dobro, ovo kao treba da se otvori. Pa ću ja po nekoj inerciji samo da donesem još možda ipak papirni ubrus. Evo, spremila sam papirne ubruse tu, pa ću da sa brisanjem četkica pa ćemo sad da vidimo kako to funkcioniše. Ne znam zašto je ovo, to mi nije, da li je to samo da ne bi povuklo vlagu, zato što ništa ne piše, ništa. Ja stvarno ne znam zašto je ovo. I da li da otvorim, šta da radim, ne znam. Uopšte se nisam pripremila za ovo. Da vidimo kako ovo treba valjda da se skine. Da, ovo treba da se izvadi. Da, dobro, to ćemo da stavimo u kutiju. A ovo ćemo da zavrnemo i da pripremimo, jel? Ovo ćemo također u kutiju da stavimo i ovo ćemo da skinemo. Pretpostavljam da će jedna biti u zlatnoj varijanti, a druga će da bude, ja pojma nemam kako idu ove šljakice, ne znam da li da ih isprobam prvo, šta da radim, ali vidjet ćemo. I ajde da probamo prvo da obojimo jednu. Čekajte, ovdje ću da bojim, a na ovom papiru ću da držim ove boje, tako od prilike. Sad ne znam kako će da se suši, ali ajde da probam sa zelenom. Možda prvo da naslikam neku jelkicu. Kako se otvaraju ove, ne znam ni kako se otvaraju. Jao. Znači, Bog
uzet ću ovu sivu da napravim kao donji deo jelke. Verovatno ću uzeti ovu sivu, ali ne znam da li da još malo potepljam ovde. Da bude malo intenzivnija boja. Možda sam trebala da upotrebim ovu drugu četkicu, ne znam. Ne znam da li da to isto uradim i na drugoj strani pre nego što evo već sam uspjela da se isprljam. Pre nego što naslikam i ovaj donji deo. Ajde, probat ću. Inače, kako ste vi? Da li ste ukrasili već vaše jelke? Ja sam očekivala da ću uspjeti da kupim novu, ali nisam uspjela. Ponovo imam ovu moju jadnu koja je tako mala i već mi je dosadila. Svake godine se iznova nadam da ću uspjeti da uzmem jelku i svake godine ne uspem jer nikad ne počnem da razmišljam na vreme o tome. Uvek me nešto omete. Da vidimo, pa nije se još osušilo. Ne znam kako će se ovo uopšte osušiti. Ova mi malo veća od ove. Ne znam da li da dodam malo. Šta da radim, kako da operem. Moram da operem ovu četkicu. I da je osušim. I da možda uzmem ovu da ne znam kako ću da otvorim ovo. Trebala sam sve da otvorim pre nego što sam počela. Ne znam. Ajde, probat ću da na ovoj to drvo. Ljudi, ovo je neka srebrna. Ne znam. Ne sviđa mi se ovo. Možda ovdje da stavim nešto crveno, ali ne znam šta. Možda neko srce. Ajde da probamo srce. Ili crvenu pahuljicu, pošto ne mogu belu, jel? I ovo mi se nešto ne sviđa. Ali ajde. I ovdje ovako.
su šljokice u nekoj kelastoj formi. U suštini bi trebala da okačim da se osuši. Ajde, okačit ću da se osuši pa ću da vidim, pa ću da vam pokažem završni rezultat. Sad, da li da, ajde da isperem malo ovu četkicu, da zatvorim samo ovu zlatnu i onda ću da probam. Onda ću da probam prvo da cijelu ovu kuglu premažem sa ovom srebrnom, pa ćemo vidjeti da posle bojim. Možda ostane i cijela srebrna samo. Probat ću da je još malo osušim, pa ćemo vidjeti. Za to vreme ću da radim ove druge dve. Sad ću ovu da obojim u raznim bojama. Inače, ja još uvek nisam uspela da odem u Valjevo i pojma nemam kad ću. Znači, sve je postalo toliko komplikovano da je to neverovatno. Ali se iskreno nadam da ću uspeti bar posle Nove godine. Zelena, zelena. Green. Green, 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 green. Dobro. Sada ću plavu sa obe strane. Pa ćemo vidjeti šta će na kraju da ispadne. Blue, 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 blue. Blue. Blue, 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 blue. Blup, blup, blup. Moram još malkice. Plava. Blau. Meni se čini da ako nisam zaboravila, na nemačkom se kaže blau. Otprilike ovako. Sačekat ću da se osuši pa ću verovatno premazati zlatnim šljokicama. I uzet ću još ovu i pojma nemam šta ću da joj radim. Čekajte da vidim da li se ove dve osuši. Nisu. A što ovako? Znači, ovo je još uvek vlažno. Pogledajte, ne znam zašto se ne suši. Ću da oslikam cijelu, pa ću onda da premažem šljokicama, ali stvarno ne znam zašto se ne suši. Možda bolje ovako tapkajući. Tap, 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 tap. Tap, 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 tap. E sad da uzmem zelenu. Sad ću zelenu. Tap, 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 tap. Tap, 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 tap. Evo, ja ću da nastavim sad ovako i onda se javljam kad završim i kad
se onako iznervirala što nisam snimala u stvari prednjom kamerom, jer bi mi bilo lakše da ispratim šta vidite, ali evo, ja se stvarno izvinjavam i probat ću da vam makar objasnim. Jako dugo su se sušile, čak mislim da ove dve nisu još suve skroz, pa ću ih izvaditi ovde. Znači, ovu sam samo dodala još ovih srebrnih šljokica. Evo, mogla bih da pokažem. Dakle, ja ne znam koliko možete da vidite i da li da vam primaknem, nema šanse. Evo, tako, znači samo srebrne šljokice su na ovoj, malo sam zakačila ovdje iz zlatnih, ali to se ne vidi toliko. Tako da eto to, ovaj ću verovatno odmah staviti na jelku, pošto mi je jelka sva belo-srebrna, skoro kao i prošle godine. Zatim, ovaj, vidite, čak i kad se osuši, znači, boja se skida kada stavite preko ove šljokice. Ja sam probala ove zlatne da stavim preko jelke i skinula mi se ovde boja. Dosta se skinula boja, tako da, ali to nije tako loše ispalo, jel? Međutim, ne znam zašto i posle sam, jel, okolo stavila ove zlatne šljokice, ne znam koliko možete da vidite. Ali, eto, krivo mi je što nekako to nije moglo bolje da se uradi. Ova jelka mi malo pristojnije izgleda, ali ovu sam zeznula, ja sam probala, mora pažljivo da se tapka, onako samo tap, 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 tap. I na jednom mestu ne sme dugo, jer hoće da se skine ta boja. Zato sam ja zeznula ovu. Sad ove dve sam, evo ove dve se još nisu osušile skroz, jer zaista baš dugo treba. Ove dve sam probala, evo već sam se isprljala. Ovde se takođe skinula boja, ove dve sam probala tako da mi budu šarene, jel? I sad sam sva uprljana. Probat ću da... Nije se još skroz osušilo, znači ove sam, jel, dodala taj gel sa šljakicama i srebrni i zlatni, samo što sam, jel, srebrni na ove hladne boje, a zlatni sam dodavala na tople. Tako sam
Nadam se makar da ste uživali u bojama, u mom glasu, po nekim zvukovima